Ali vam svaka čast, vaš, naš kaj najvažnija stvar u životu čovjeka, imati stav. Biti isti, biti poseban, biti slobodan, biti samo svoj. To je to. To je sad neko iz Sparti, rekao sam. Ne leze kaj iz Beograda, a to je građanstvo. To je to, ajde bok. Ha ha ha.